koja je ovo sednica? Sednica 89. Poštovane dame i gospodo, otvaram 89. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 11 članova odbora, 10 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Sednici prisustvuje i sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova, gospodin Milorad Todorović. Ja ga pozdravljam. Za ovu sednicu predlažem jednu tačku dnevnog reda, razmatranje amandmana koji je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove na član 35, tačka 10 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara. Ko je za ovako predloženi dnevni red? Molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem se. Je li ima neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Prelazimo na tačku dnevnog reda. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara amandman je podneo Odbor za odbranu i unutrašnje poslove, tako da se u članu 35 predloga zakona tačka 10 briše. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je amandman Odbora za odbranu i unutrašnje poslove na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem se. Je li ima neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor jednoglasno zauzeo stav da je ovaj amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa tačkom dnevnog reda, zaključujem 89. sednicu odbora.